Treći talas infekcije virusom COVID-19 u Subotici još uvek nije počeo, ali je izvestan. A kakav će taj udar biti, zavisit će isključivo od ponašanja građana, poručuju stručnjaci i apeluju na mere prevencije. Lekari savetuju da je pravo vreme da se stanovništvo zaštiti i da ugrožene grupe prime vakcinu protiv gripa koji tek predstoji. Onaj udar koji smo imali tokom jula i avgusta meseca, iskreno se nadamo da ga više nećemo doživeti zbog toga što smo praktično svi koji su želeli mogli da vide koliko pridržavanje merama i disciplinovano ponašanje može poboljšati epidemiološku situaciju i možemo je održati, i ono što jeste intencija i želja naša jeste da je održimo što duže vremena stabilno, s obzirom da ulazimo i ušli smo u period akutnih respiratornih infekcija kao i svake godine. Pripreme za gripu, naravno za novu sezonu gripa, a naravno vremenski uslovi su nas uterali u zatvorene prostorije, zatvoreni prostor gde zaista moramo biti rigorozni kada je ponašanje u pitanju i kada je pridržavanje mera u pitanju. Iako u Subotičkoj bolnici za sada ne beleže povećanje broja hospitalizovanih pacijenata u COVID delu, gde ih je trenutno troje, kao ni pregleda u respiratornoj ambulanti koji dnevno ne prelaze 10, epidemiološku situaciju ocenjuju kao stabilnu, ali i nesigurnu. Nesigurnu jer smo, kako objašnjava epidemiolog doktorka Gordana Krtinić, već ušli u rizičan period. Kreće period, odnosno sezona slava i različitih slavlja koje će se morati odvijati, ali u zatvorenom prostoru. Zbog toga apel da se građani od toga suzdrže, da se u zatvorenom, ali i na otvorenom prostoru, ukoliko to situacija nalaže, znači ukoliko ne može da se obezbedi prostor od 1,5 metara udaljenosti ili 4 metra kvadratna po osobi, nošenje maski, češća dezinfekcija ruku, pranje ruku najmanje 20 sekundi, držanje fizičkog odstojana, odnosno distance, je ono što nas je sačuvalo do sada, što se pokazalo kao jedino efikasno u borbi protiv ove bolesti dok još nemamo vakcinu. I naravno u narednom periodu jedino se možemo sačuvati ukoliko nastavimo da se disciplinovano ponašamo. Za treći talas koronavirusa u ovoj zdravstvenoj ustanovi su spremni, kako organizaciono, tako i što se tiče opremljenosti zaštitnim sredstvima i lekovima, i ukoliko dođe do povećanja obolelih, protokole koje već imaju će aktivirati. Što se tiče opreme lekova, zaštitne opreme, lične zaštitne opreme za zdravstvene radnike, takođe smo spremni. Svega je dovoljno, svega imamo i u principu mi smo spremni za taj talas, međutim mislim da u tome nije suština. Ne treba zaista da testiramo krajnje mogućnosti zdravstvenog sistema, mi ćemo naravno ponovno ukoliko bude trebalo učiniti sve, ali ono što mislim i za građane i za sve nas bolje, a to je da se pridržavamo mera. Uz pripreme u opštoj bolnici se privodi kraju vakcinacija protiv gripa zdravstvenih radnika i obuhvat je veoma visok.